Naravno, ja sam već istakao sada da je putna infrastruktura jako važna za razvoj sela. Na našu sreću ovde u našem gradu, do nedavno opštini, veliki broj puteva je sada pod asfaltom, zahvaljujući angažovanju lokalne samouprave. Ovo selo dobilo je i vodu prošle godine, sada i odličan putni pravac. Da, ja sam u šali rekao meštanima da je ovo selo doživjelo renesansu i to jeste tako, dobili su vodu, sada kvalitetan put, ali još želim da kažem da grad Pirot po površini jeste jedan od najvećih u Srbiji, da preko 300 km puteva imamo u našoj nadležnosti, a pored toga veliki broj kilometara je i u nadležnosti države, odnosno regionalni putevi. Tako da je pravo zadovoljstvo kada vidite da regionalni putevi se takođe obnavljaju, zahvaljujući putevima i ministarstvu i saradnjoj našoj sa njima. Deo putnog pravca, kao što je rekao i Vidojko, od Sopotske petlje ka Temskoj i nadalje je obnovljen. Ovih negde 7,5 km je alternativni put ka Beloj Palanci veoma bitan za nas i zbog toga što ovde gravitira nekoliko sela, a i zbog toga što ovde jedna velika i moćna građevinska operativa, drumovi, pirotska firma radi, tako da je pravo zadovoljstvo da vidimo kako se ovde put gradi. Naravno, mi smo još ono što je u našoj nadležnosti neke putne pravce renovirali ove godine, da vas podsjetim na selo Paklaštica. Ovih dana ćemo obići selo Rosomač, koje je dosta važno selo sa aspekta Stare planine i stočarstva, gde se potpuno renovira put, selo Srećkovac, i to ćemo raditi i naredne godine. I nadam se da onaj cilj koji smo postavili, asfalt do svake kuće, bude brzo ostvaren u Pirotu.